Nego postao si, brate, ozbiljan kolekcionar muzike. Nisam. Nisi? Nisam, brate, postao sam, brate, ja sam DJ koji nekada sam, brate, bio u tom fazonu, teo sam da kupim sve moguće rap ploče, međutim, naravno, niko nema pare za to, kako se zove, i sad u suštini kupujem ploče koje ću da puštam. Da. Muziku, pazi, postoji mnogo razloga zbog kojeg jako retko slušam muziku sa ploča. Prvi razlog je što imam neke studijske monitore koji prde. Znaš, kao, i sad kao šta, kao ja kao stavim ploču i slušam kako me ti zvučnici lažu i tako dalje. Druga stvar je što, znaš, kad nešto radim, brate, mrzi me na svakih 15 minuta da idem da okrećem stranu, onda, koji ću ploču. Znaš što se meni dopada kod slušanja ploča, što tako s vremena na vreme imam kao neke ploče i onda ploču kad pustim, to mi je namera da slušam ceo album. Da, okej. Znaš, to mi je, i onda kad jedino ću pustiti ceo album da odslušam kada pustim sa ploče. Da, skipovanje je uništilo, znaš, to preletanje pesama. Pa da. Ček da čujem, sranje. Rade, to je upropastilo sve. To je to. Ne mogu ti navedem broj diskova koje sam kupio ili dobio i koji su bili samo da čujem po 5 sekundi svake pesme i kao više nikad ne stavim u CD player, jebote. Znaš, koliko mi se to puta desilo. Taj trip. Kako se zove, i onda kupujem, brate, ploče koje puštam. I mogu ti reći da, skupljam ploče davno, ali nikad nisam, uvijek sam bio sezona, brate, ja će izlazim, ne znam ja da miksam, ne znam, otkud znam, dođem na vinilijadu, brate, znaš, tu svi nešto puštamo zajedno, koga boli uvo, ja pustim ploču, ide stvar do kraja, i bukvalno Iron dok je držao oni mali KGB, kao, brate, kao imao je veče, idemo kod mene da slušamo ploče, da bukvalno, zove tebe, ti doneseš svoje ploče i puštaš. Da. Znači, nije bila fora da dolaze DJ-evi, ali kao mogo je da dođe ko hoće, bio je, vrate, od Malog Žobuce Ćale, bio je, ne znam ko je sve bio, razumeš, tu, nebitno, i kao, ajde, dođi da puštaš, ajde, i ja, vrate, pakuj ploče, nosi, pritom ploče koje, stoje gajbi, nisam ih ni pustio, ne znam koliko, znam da sam ponovno onu četkicu, pa sam ih brisao, presao. Tebra, ja tu skapiram, razumeš, da ja mogu pristojno da miksam. To ima sad već, sad će 6 godina, fazano tamo. Da. Ali taj osjećaj koji je meni bio tada i to sve, razumeš, i ne znam šta, vrate, ja sam potpuno odlepio bio, vrate. I kao, zašto ja ovo nisam počeo ranije da radim? I, eto, nikad nije kasno. Da. Krenuo sam da kupujem još ploča. I onda sam, brate, odlepio na singlice, na male ploče. I onda sam krenuo da kupujem singlice. Naravno, desio se vinyl revival i ploče su sve skuplje i mislim da za par godina, naš, kao će biti sezona, ili će da te plate kako treba. Razumeš, €100 za gig, razumeš, ili, znaš, neće više niko puštati sa ploča muziku, jer će biti potpuno neisplativo. Da, ali koliko vas pušta hip-hop, R&B, ceo taj soul funk, sa ploča danas, Iron i ti? Iron ja pušta, vrate, Mali Milko, White City Soul, vrate, on pušta s gramofona i članovi isto toga, te ekipe su Funk Technique Group, oni puštaju isto ploče, pušta Miloš Radoš, pušta mali Captain Who Went to Lunch, Uroš, on isto samo ploče i on baš pušta underground štinu od hip-hopa, znači, iskreno, kao ja hoću to da puštam i to je to. Ne zanima me, da. Ok, super, predivno. Respekt. I jednom godišnje, razumeš, se desi vinilijada, da svi, ne znam koliko Milić nosi svoje ploče,
Ne znam, brate. Spacewalker. Njega recimo obožavam da slušam. Ko još, brate? Ume Pepe, brate, da zabiberi sa funkštinom i diskom, naš. S vremena na vreme. Gledao sam u neki Instagram live stream skoro, brate. Da, on je u jednom trenutku isto, ja mislim, svakog četvrtka kao bio iz fazona, ili svako veče, nešto on bio u fazonu, u 8 uveče, pap vozi sat vremena dok te ne isključi Instagram zbog copyrighta. Aha, da. Ali, brate, ko je bio, sećam se, ali, znaš, ono šta mi je ulilo nadu, bio je taj neki, kao, kako se to zove, nije duet, nego, nije ni battle, nego su bili i Rza i premijer. Versus ovaj. Da, Versus, da, su premijeri Rza beš, tako, da, kako je pratilo, ne znam, na Instagram live-u, nešto, 300.000 ljudi u live-u, kao sve vreme, tako nešto nenormalno. Posljednje što znam da je bilo, su bili i Redman i Method Man, kao Versus. U suštini su imali koncertčinu, razumeš, da tu se desio i PMD reunion, izašli su Wu-Tang u nekom trenutku na binu, znači, i brate, posljednji live footage DMX je otprilike njegov Versus protiv Snoopa. Da. Bilo je super moment, bilo je Earth, Wind and Fire versus Isley Brothers. Da, jebot. Znači, Isley Brothers. Super je koncept, samo je problem što otprilike razumeš sad kako su svi po nekim gajbama ili ne znam šta, razumeš, pa ili šta god, znaš, kao, brate, svi nešto, neki playback se tu dešava, ne, zvuk je, brate, užasan, znaš, I onda je malo negledljivo, razumeš, a inače je super koncept. Da.